Moje ime je Ivan Kosogar, sa mnom je danas Gorica Mijović, instruktor treninga vida, koja je 2013. godine u potpunosti oporavila svoj vid alternativnim metodama, odnosno vežbama koje su uticale ne samo na njeno oko, već i na njen mozak, odnosno dala je jednu novu instrukciju svom umu kako da upravlja očima i na taj način se trajno rešila problema sa vidom. U ovom razgovoru ćete saznati sve o tim vežbama, o radionici, o goređenom primeru i o tome kako vi možete odmah nakon ovog razgovora da preuzmete jednu vežbu sa njenog sajta, da isprobate i odmah vidite rezultate. Uživajte, siguran sam da će vam biti jako korisno. I da krenemo od tog nekog samog početka, otkud ti uopšte u celoj ovoj priči? Otkud ja u celoj ovoj priči da sam danas edukator, instruktor nečega što se zove trening vida ili metoda oporavka vida vežbama, je od toga da sam i sama imala problem sa vidom. Dakle, 2009. godine se meni pojavila dioptrija. Tada sam bila dosta mlađa, dakle bila sam na fakultetu, imala sam minus dioptriju, minus 4, plus astigmatizam koji je prerastao u keratokonus. Sad, ovo je za naše slušaoce, verovatno ko nije upoznat sa terminima, zvuči jako komplikovano. Međutim, minus dioptrija znači ne vidim na daljinu. Astigmatizam znači da imam senke ili vidim duplo. Kao na primjer kada imaš slovo N latinicom i onda ova kosa crta, nisi siguran da li je N, H ili M. To prouzrokuje astigmatizam. Tako je. Taj astigmatizam, ukoliko preraste, dakle, neki stepen, naziva se keratokonus, to lekari objašnjavaju kada tvoja očna jabučica, koja treba da je perfektna okrugla lopta, zapravo dobije konusan oblik, kao u američkom fudbalu. Meni je rečeno da moram da radim transplantaciju rožnjače, nosila sam tvrda sočiva, od kojih ne postoji ništa neudobnije, kogod je to nosio može da potvrdi moju priču, jer jednostavno ni ona nisu mogla da mi vid koriguju dovoljno dobro da bih recimo vozila, nastavila da treniram košarku i normalno funkcionisala. Zaista sam se te 4 godine osjećala kao invalid. Za mene je to bio ozbiljan hendikep. Dakle, život ti se promenio kroz par godina, a nisam imala nikakvu dioptriju do 22. godine. A izvini, se to postepeno smanjivala dioptrija kod tebe ili kako to? Dioptrija, kada sam otkrila šta treba da radim, a otkrila sam na radionici u Ljubljani gde je Leo Angart, neko ko je danas instruktor i fizioterapeut koji se bavi fizioterapijom za oči, naučila sam šta treba da radim, jedna jedina vežba za astigmatizam i za keratokonus i dve vežbe za minus dioptriju. Efektivnog vežbanja mi je trebalo 3,5 meseca da potpuno oporavim svoj vid. I progres vidiš na svako 7 dana. To je ono što je sjajno i što je jako velika motivacija. Kako ti se pogoršao vid? Rekla si da do 22. nisi imala problema. Šta se dešava? Tako je. Ja kad sam otišla na prvi pregled, znači ja sam vidjela da ne vidim, odnosno da bolje vidim pod nekim uglom. To je taj astigmatizam. Kad sam otišla kod lekara, dali su mi odmah minus 2. Meka sočiva koja sam nosila 6 meseci, gde ja vidim da kada vozim, da nije to to. Išla sam na 6 meseci na preglede, jednostavno se dioptrija razvijala. Kao što je prirodno kod većine slučajeva. Dakle, niko ne ostane na minus 1 ili na plus 1. Nekako ona s vremenom napreduje do neke mere. Tako da kažem, meni je glavni problem bio što mi ni sočiva nisu pomagala da ja vidim jasno. I to je bila moja najveća motivacija da dam šansu nečemu što se zove trening vida i vežbe za oči, gde nije postojao veći skeptik od mene. Ja sam za radionicu čula od svog prijatelja koji je vodio svoje ćerke u Ljubljani. Međutim, ja sam rekla, to može bre za decu, to ne može za odrasle. Pogotovo za mene sa ovakvim problemom. Zatim, nisam godinu dana otišla na radionicu. Znajući da postoji nešto što je možda rešenje za mene, ali nisam htjela se razočaram još jednom. Bukvalno sam bila tog raspoloženja. Moj prijatelj, isti, je za mene uplatio radionicu, smeštaj, prevoz. I rekao, sram te bilo, idi na radionicu, kad se vratiš, uzet ću novac od tebe. Znači, bukvalno su me naterali da odim na radionicu. Par kolega s kojima sam radila, s kojim radim dan danas. Dakle, od tuda ja, kod Lea. Čekaj, ti onda ideš na radionicu i šta zamišljaš? Šta možda će 10% ti pomogne? Ja zamišljam svo vreme da mi neće pomoći ništa. I ja samo zamišljam da ja uđem tamo i da odmah priđem Leu i da ga pitam. Jer moj problem je keratokonus, transplantacija rožnjače, s kojom ja ne znam da li ću da vidim čak i nakon operacije. Niko ne garantuje. Dakle, to je baš ozbiljan zahvat, nije bilo šta i gleda se da se odloži da se radi što kasnije. Zaista sam odmah prišla i on mi je rekao, okreni se sa strane da ti pogledam oko. I rekao mi je, nemaš ti keratokonus, to je samo malo jači astigmatizam. Uradili smo jedan test i on mi je zaista rekao, 4 do 5 nedelja rada vežbi i ti si završila, to će biti prošlost. Idi sad, sedi i poslušaj radionicu.
smiri se. Zaista je tako bilo. I ja sam zaista sela i ono otvorila uši i oči da čujem koje su vežbe za mene da rešim svoj problem. O, i danas ti pomažeš ljudima da reše bilo koji problem sa očima sada ili samo ove određene stvari koje si rekla? Ja od aprila 2012. godine ne nosim tvrda sočiva, imam perfektan vid koji je do dana danas stabilan. Od 2013. godine sam se javila Leu da krenemo zajedno da održavamo radionice u Beogradu, tako da imamo već tradiciju ovde. Ljudi, za koga je zapravo radionica? Za decu i odrasle, deca uzrast 8 do 12 godina, svi 13 do 113 mogu da se prijave na radionici za odrasle. Dakle, problemi koji se rešavaju su kratkovidost, dalekovidost, astigmatizam, lenje oko, razrokost, slabovidost. Čak i ljudi koji su imali operacije, na primjer ugrađeno veštačko sočivo, zvuči strašno, ali ima zaista takvih učesnika. Dakle, oni također mogu da se pridruže, ljudi koji su imali operacije strabizma, gde nažalost oko opet, ono oko koje luta, se može najuspešnije, najnormalnije oporaviti vežbama. Postoji jedna vežba za to. Pričat ćemo kasnije o toj nekoj vežbi, dogovorili smo se, ali mi pričaj malo više o Leo. Otkud njemu ideja da, rekla si mi da on nije lekar, da sam ja u pravu ili on lekar? U pravu si. Ok, nije lekar. Otkud njemu ideja da tim nekim vežbicama poboljša vid? Mislim, to nije ni malo naivan zadatak. Tako složit ćeš se. Tako je. Odakle se i užasna to odgovornost. Mislim, radimo sa ljudima gde oči su jedne i zaista gledamo da ih čuvamo, jer nam trebaju ceo život. Ne postoji nikakav surogat da možemo zamenu neku da napravimo. Dakle, Leo je 1992. godine oporavio svoj vid. On je čovek koji se bavio razvojem softvera. U to vreme, bilo prilično davno. I kaže, imao je dioptriju -5,5 i to mu je pravilo užasan problem jer tada nisu ekrani bili kao današnji digitalni displej, retina i tako dalje, nego je bio to crni ekran sa zelenim slovima i kaže, užasno mi je naporno bilo, želeo sam da rešim taj problem. Pronašao je na internetu jednu jedinu vežbu, vežba energije, koja zapravo je jedna od vežbi koje danas učimo ljude na radionicama za odrasle. Radeći samo tu vežbu, 3 meseca, i on stigao sa vrha one optometrijske table gde je najkrupnije slovo do najsitnijeg reda. 3 meseca. Nikad više nije uradio vežbu. Znači, to je čovjek koji od 92. godine ima perfektan vid. Nakon toga on je potpuno zaboravio na to, kao da naočare nikad nisu postojali, dokle 96. godine nije bio u San Francisco na jednoj konferenciji, gde kad se okrenuo oko sebe je video da puno ljudi nosi naočare. Rekli su, pa ja sam ih nekad nosio. Super, šta si radio? On je podelio svoje znanje sa njima i rekao je, najbolje da se mi svi lepo skupimo jedno veče, da vam ja prenesem to znanje. Došlo je 60 ljudi. I Leo je rekao, to je bio kidač za mene, i shvatanje da toliko ljudi ima problem koji niko se ne bavi time da pomogne. I od 96. godine Leo drži radionice širom sveta. Zaista. Sklop radionice u smislu dođeš, ima teorijski deo, postoje vežbe. Tako je. Radionice traju 2 dana. Uvek imamo taj prvi deo radionice i edukacija, jer naravno dođu ljudi raznih uverenja. Neko je otvoreniji, okrenut alternativi, samoisceljenju, veruje da to može, a dođu ljudi koji prosto nemaju drugo rešenje. Kaže, ajde i ovome da dam šansu kad već ne znam šta drugo da radim. Zato je upravo prvi deo edukacija gde govorimo i o istraživanjima gde je potvrđeno šta se dešava kada nosite naočare. I kako od toga da naočare mogu oko da vuku u veće dioptrije, adekvatnom adaptacijom naočara i vežbama mi možemo oko da vratimo u prirodno stanje. Jer ja sam vidio prirodno stanje, nije prirodno nositi naočare. I onda kada oko prosto nauči i rekalibrira kako fokusira na blizu, na daleko, dakle to se zaključa. Mozak zaključa novi stari način korišćenja očiju i to postaje navika u tom trenutku. I zbog toga vežbe nije potrebno raditi večno. Ja ih prva ne bi radila večno, nema šanse. Sad sam te da te pitam, ako sam te dobro razumeo, zapravo ti radiš vežbe određen vremenski period i nakon toga vid ostaje ponovo tako konstantan. Tako je. Ljudi na radionicama imamo testove vida i merenje dioptrije. Dakle, bez obzira kako dođu učesnici, neki nisu ni sigurni koja im je dioptrija, mi uradimo merenja i na osnovu naših merenja dajemo uputstva. Ljudi dobiju od 1 do 3 vežbe. Niko nema više od 3 vežbe da rade. Rade ih samo određeno vreme. Kod nekog je oporavak završen za 7 dana, kod nekog za 2 meseca, kod mene je bilo za 3,5. Efektivno rađenja vežbi. Zavisi od kompleksnosti problema. Dakle, ako je u pitanju odrasla osoba i postoji strabizam i dioptrija, recimo -6, dakle, tu je sigurno potrebno oko 1,5 meseca da se isti reši. Dete od 8 do 12 godina sa istom dioptrijom će to postići u 2 do 3 nedelje. Neverovatno.
Da, da. A ko je najizazovniji za te stvari? Najizazovniji su ljudi sa jako visokim dioptrijama. Mi smo imali dakle od plus 9 do minus 14 učesnike, gde ako je umešan još i strabizam i astigmatizam, onako sve, onako čitava lepeza problema, jako im je teško da krenu jer se u odnosu na druge učesnike osjećaju, ah, tvoja minus 2, to je ništa, vidi šta ja imam. Međutim, abnormalno je brz progres kod ljudi sa visokim dioptrijama. Oni mogu da prepolove svoje dioptrije za 2 do 3 nedelje vežbe. I to je zaista fascinantno. I sami mere svoj progres. Vrlo egzaktno. Dakle, ili vidim ili ne vidim slovo. Tu nema ništa oslanjanja na osjećaj i na subjektivno. Dakle, vrlo precizno mogu da prate svoj progres. Kako je moguće da ti ja sad u ovom trenutku pričam o ovome, da ja imam 27, dobro, doduše ja ne nosim naočare, nikada mi to nije bilo neki izvor istraživanja ili tema interesovanja, ali kako je moguće da mi pričam o ovome, a da to nije opšte poznato? Ne, baš hvala ti na tom pitanju, sjajno pitanje. Dakle, tvorac vežbi za oči jeste oftalmolog. On je rođen 1860. godine u Njujorku, dr. William Bates. On je oftalmolog, dakle, zvaničnog obrazovanja. I on je čovjek uvek smatrao da kao nemoguće da svi moramo da završimo, znaš, ono, od 40. godine ti kreće plus. Ćao, to nam svima sleduje. Bez obzira da li si do tada imao dioptriju ili ne, ono, ruke se skraćuju i vidiš sve dalje i dalje. Kao baki i deki, jel da? Dakle, prvi Leo Angart je dokaz da to nije tako. Leo ima 77 godina i perfektan vid. Ali nazad na našeg tvorca, Williama Batesa, dakle, on je čovjek osmislio vežbe koje pomažu sa malim dioptrijama. I tu je bio jako uspješan i zaista je udario temelje šta znači stvarno negovati vid. I naučiti prakse koje, bez obzira da li imaš dioptriju, treba da znaš i za sebe, za sutra svoju decu i da se to prenosi sa kolena na koleno. Dakle, nije bio podržan ni u to vreme od strane očne medicine. Dakle, jer ipak oni imaju potpuno drugačije učenje. Neko ko je ove vežbe unapredio i dodatno razvio u ovom, sada kažem, modernijem, novijem dobu je upravo Leo Angart. On je uzeo vežbe Williama Batesa i dodao do nove vežbe. To je uradio istraživanjem, testiranjem, probama sa sobom, sa nekim uskim krugom ljudi koji su bili delom i oftalmolozi, koji njega podržavaju. I zaista postoje vežbe za sve probleme koje sam navela. Dakle, to se zove problemi sa vidom. Svaki problem ima svoju vežbu. Tako je, tako je. Jedna, maksimalno dve. Većina problema ima samo jednu vežbu. Jedan test, jedna vežba. Bukvalno ste sam svoj majstor. Ono kao kako da znam kad mi je vid 100%. Imaš test. Bukvalno. A kaži mi da li treba jako i nemam nikakvih problema sa vidom, da li postoje neke vežbe kao prevencije. Mislim, sad istražujemo ovu temu. Da. Znaš, jako mi je zanimljivo i ovo pričaš sa velikim uzbuđenjem i vidim da ti je stalo do toga da ljudi kako da ne bolje vide ili ponovo vide, ali mi je kao potpuno jedan novi svet ulazim da sada, tako da dakle, da li treba i neko ko nema nikakvih problema sa... Kako da ne, ljudi koji nemaju nikakve probleme, ja imam dva e-booka, dve knjige koje su zaista sjajne sa ono 5 grešaka i 5 savjeta šta ne treba, odnosno treba da radite. To je vezano, što za to kada ljudi imaju umorne oči? Nekad ustanu onako ujutru i nebitno da li imaju dioptriju ili ne, nekada oku nije dovoljan san da bi se rehabilitovalo. Jer danas živimo u kutiji. Dakle, ta kutija je nekih 70 cm oko nas. Da li je to ekran, da li je to mobilni telefon, knjiga. Dakle, većinu vremena provodimo gledajući na jako blizu. A oko je priroda dizajnirala da gleda u šumi. Dakle, supermarket je nekad bio u šumi, nije bila hrana na policama, morali smo da je ulovimo. Dakle, priroda je oči namenila za gledanje u daljinu, što sve gledamo manje i manje. Baš sam radila jedno istraživanje gde sam pitala ljudi imate li svest koliko gledate u daljinu. Većina ljudi je rekla, nemam pojma, ili ono, kao ispod 30 minuta, dnevno od 6 do 8 sati gledamo na blizu. Oči su jako opterećene. I imamo savete i vežbe koje možete raditi da se oči oporave od umora. Postoji vežba kineske akupresure, recimo, koja je masaža očiju, ima na YouTube-u preko 1 milion pregleda. Tako je. To? Slično. Aha, okay. Ima 10 tačaka, nisu okay samo te. Ja znam ovo kad me boli glava, da. Ja ovako i... Tako je. I osjetiš da su te tačke osjetljive. Da, da. Onako kad bukvalno probaš, znači neverovatna je. Postoje savjeti vezano za to gde treba da stoji udaljenost monitora, kako zaštititi oči od plave svetlosti koja, dakle, oštećuje direktno retinu, pozadinu oka kroz vreme. To niko ne obraća pažnju dok se ne desi. A u pozadini oka gde se nalazi makula, žuta mrlja, tamo nastaje slika. Kada tamo nastane oštećenje, ne pomažu ni vežbe ni operacije. Dakle, ljudi nemaju znanje i svest od toga. Kao i kod toga kako sa decom. Kako za decom koja imaju probleme, im izaći u susret i neke prakse uvesti, kako koristimo oči da se ne razvije dioptrija i da budete bez dioptrije ceo svoj život. Apsolutno postoje savjeti.
Sad si spomenula te greške u e-booku, mi ćemo ostaviti link da ljudi mogu da preuzmu. Kaži mi koja je najčešća greška, što ti ljudi kažu, e to je to, i ti kažeš, ej, to mora se prestane. Dragi ljudi, najčešća greška je su sijalice koje imamo u svom stanu. Ajde, ako ne možemo u radnom prostoru da utičemo na to koje sijalice su dobre za naše oko, dakle, bela fluorescentna svetlost je katastrofalno loša po naše oči. Da. Razlog zašto je ona ima polovinu spektra boja. To je našem oku stranu. Dakle, ako stavite čoveka, on dobije plavu boju lica, kao vanzemaljac, zelenu plavu. Dakle, treba nam svetlost koja je najsličnija dnevnom svetlu. Koje je najbolje svetlo za nas? Pa dnevno. Nije to slučajno. Dakle, tu je pun spektar boja, dok kod bele fluorescentne sijalice, dakle, oko ona trepere, one nemaju stabilno, nisu stabilan izvor svetlosti. I oko svo vrijeme kalibrira. Svo vrijeme dokle ste pod belim sijalicama, oko ima napor. Kad to uparimo, kad smo već kod greški sa digitalnim ekranom, koje imamo tendenciju da primičemo preblizu, dakle, udaljenost monitora ili kompjutera na kom radite treba da bude na 70 do 80 cm udaljenosti. Dakle, na kraju vaše ruke, suštinski. Dakle, to je jako važno, jer oko se na toj udaljenosti odmara, prirodno. Kada oko menja dioptriju od horizonta, horizont je na 40 km, za gledanje na blizu, to su 3 dioptrije. I zamislite neko ko ima, recimo, minus 3. To je 6 dioptrija adaptacije, što je za oko užasan napor. O tome nas niko ne uči i nismo svesni šta to znači. I zato u našem svakodnevnom životu, zato su sijalice i ekrani po meni nešto što najrađe istaknem ljudima, jer to mogu lagano da adaptiraju, zaista. Sad si rekla da oko odmaramo kad gledamo u daljinu. Tako je. Kako tako još je. Oko možemo? Primetili ste kad gledate u daljinu da nema napora, kad gledaš ono zalazak sunca ili na moru si pa gledaš u daljinu, u planini i tako dalje. Kako se oko još može odmoriti? Imamo, kažem, vežbu kineske akupresure gde se odradi masaža tačaka oko očiju, glave, i imamo tople i hladne peškiriće. Za to postoji ovaj vrlo jednostavno uputstvo. Uzmete peškirić, pokvasite ga što toplijem vodom u širini očiju, iscedite ga, 20 sekundi topao, 20 sekundi hladan. To je sve što treba da radite, tri zamene. Tri puta topao, hladan, tri puta topao, hladan, topao, hladan. Dakle, tu praksu ponovite 4 do 5 puta dnevno, vaše oči neće više imati umor. To je veoma jednostavno, jer tu se radi o običnoj cirkulaciji u očima. To se aplicira za bilo koji deo tela, ali ovdje je zaista targetirano za oči. Naravno, zatvorenih očiju na kapke. Držite peškir. Koliko puta nedeljno? To je sad moje pitanje. Ima... Par dana, svega par dana. 2 do 3 dana, 4 do 5 puta dnevno. A neki čaj staviti kao za miris? Ne, to je kao za podočnjak. Da. Ja znam za podočnjak je da kad staviš čaj bude kao možete spaviti. Mi se ne bavimo lepotnim. Da, tu ne dajemo savete, ali što se tiče ovako da oči budu u punoj funkciji, jer baš kad si me malo prepitao za visoke dioptrije, ti ljudi pre nego što krenu da rade vežbe moraju dosta relaksacije da urade, da pripreme oči, jer je to napor. Vežbe nisu bolne, ne prouzrokuju glavobolje i tako dalje, ali oči osjećaju napor, jer po prvi put fokusiraju same. Dakle, teramo ih da rade. Dok kada nosiš naočare, primjera radi, oko ne radi ništa, ne učestvuje u načinu fokusiranja. A, i tu se zapravo pravi ta razlika. A kaži mi vežbe koje radiš, koliko su one komplikovane, koliko vremena mi treba ako ću na 3 mjeseca. Znaš, što ljudima može da zvuči nekad i malo odbojno kao... Da. Iako je ono što ti sada ovdje kažeš, obećana zemlja, da tako kažem. Tako je, magija. Da, jako je privlačno, pogotovo za nekoga ko nosi naočare. Pa apsolutno, da. Koliko to iziskuje tvog vremena i koliko je potrebno da se posvetimo tome u tom nekom periodu? Vežbe za bilo koji problem sa vidom traju, samo izvođenje vežbe traje od 1 do 2 minuta i nikada duže. Ono što je važno je da se bude disciplinovano kod broja ponavljanja kada se vežbe rade. Neke vežbe se urade 8 puta dnevno, dakle 8 puta po minut 2 nije neka investicija, pogotovo ako vidiš progres. Neke vežbe se rade 12 puta, kažem, opet zavisi od problema sa vidom. I vežbe se organizuju tako da možeš da funkcionišeš zato što ili radiš ili ideš u školu ili nešto, nečim se baviš. Niko ne sedi kući po ceo dan, da uvek ima idealan scenario. Mogu se praviti pauze. Ja sam pravila pauze 2 puta po 7 dana. Nisam uradila ni jednu vežbu. Zato što prosto 3,5 mjeseca u odnosu na moj život koji mene čeka je ništa, ali u tom trenutku kad radiš, onako malo bude ok, svaki dan radim tu i tu vežbu, malo dosadi. Pa koji bi ti savjet dala, izvinite što sam te prekinula, koji bi ti savjet dala ljudima kojima će to dosaditi u jednom trenutku, kako da istraju, zato što je to jako bitno? Da, napravi se pauza.
pauza je sjajna. Ovaj, ono što je također, kažem, veliki motivator, najveći je što vidiš progres. Dakle, kako možda staneš, kao na dijeti sam i smršao sam 5 kila i sad ću da stanem. Ne verujem. Mislim, ako imaš, kažem, konstantno to zaista. A koliko su vežbe jednostavne, ja sam ponela ovdje jednu karticu da mogu da pokažem demonstraciju. Mi smo svi za, ja sam vid bez naočara, to je naša misija, dakle, da se niko ne muči ovako da čita. I zašto je baš ova dama sa knjigom tu? Zato što ovo je test i vežba za plus dioptriju. Dakle, svi ljudi koji imaju problem, na ovoj kartici je font, dakle, od 16 do 3, ovaj sitan tekst i se zapravo nalazi na etiketama u supermarketu, na proizvodu, gde vidiš koji je sastojci i tako dalje. Cilj je da na normalnoj udaljenosti za čitanje ljudi mogu da pročitaju ovako sitan tekst, jer to je realna potreba, je li tako? Može. Na koje je normalno udaljenosti? Sam ništa normalno udaljenost za čitanje. Dakle, da ne ispružiš ruku previše, dakle, sve ovo je normalno. Ok. Boravina na... Čitaš. Boravina to je paragraf 3. To je više moguće kada čitaš ili radiš noć. Obavezno ima i svetlo koje sadrži ceo spektar boja. Najbolje radno svetlo je halogena lampica sa dimerom koja osvetljava radno područje. Ivane, ti si najveća legenda. Na... ti nemaš plus dioptriju, ali aha, za ljude koji imaju. Kako, to je bio test sad. Ovo što si ti uradio je test. Prošao dobro test. Jesi, prošao si. Okay. Međutim, postoje ljudi koji, na primjer, mogu tek krupnija slova. Primjer, radi neki to paragraf ovdje 11. Kako rade vežbu? Okrenu karticu naopako. Niko neće da čita naopako, je li tako? Dakle, sada zapravo slova idu u pozadinu, a u prvi plan dolazi beli prostor između redova. Sve što uradiš je pogledom, pratiš, što ja kažem, cik-cak, a deci na radionicama kažemo belu zmicu. Dakle, bela zmica između svakog reda se prođe do kraja kartice, polako. Treba ti oko 40 sekundi da uradiš vežbu. Pređeš pogledom kroz bele redove, okreneš karticu uspravno i primetit ćeš da je sada i paragraf 10 jasniji. Neverovatno. Dakle, na taj način vežba funkcioniše da se vraća fleksibilnost očnim mišićima kada sa svojim očima, dakle, bez naočara, vidiš paragraf 4 ili 3, tvoj vid je savršen. Dakle, imaš test, imaš vežbu. Karticu staviš u džep, pored četkice za zube, imaš ih više, tako da je jednostavno u tom smislu organizovati se i raditi vežbu. Samo pratiš, ako sam ti ja dobro sada ispratio, da kad smo već kod te reči, samo pratiš bele te razmake između redova. Tako je, bukvalno čitaš beli prostor. Tu ne postoji ništa što se čita. Dakle, samo, ali mozak zapaža. Mozak vidi beli prostor, ali vidi da se slova idu, kada okrenemo naopako, od sitnika krupnim. On prati formu i oblik. Poveži mi to sa očima. Kako to utiče na oči? Oporavlja se bukvalno fleksibilnost i sposobnost fokusiranja. Jer mozak kaže, paragraf 11 vidim kristalno jasno. Desetka je mutna. Vidim da pročitam, ali je mutan. A mi idemo za kristalno jasno. To je cilj. Dao si jasnu nameru. Jer 90% vida je u umu, nije u oku. Isto stvar sa koordinacijom očiju kako rade. Time upravlja mozak. Dakle, mozak je ovdje ključ sa kim mi radimo zapravo. Tako da, dakle, paragraf 11 vidim kristalno jasno, 10 je mutan. Ti kad okreneš ovako, mozak radom vežbe aktivira određene centre, a ima cilj. Moram da vidim kristalno jasno dalje i dalje i dalje. Sitnije i sitnije. Kad okreneš, postiže se efekat jednostavno, samo tako, da vidiš jasnije i paragraf 10, i 9, i 8, radom vežbe. Neko ko ima dioptriju, recimo plus 1, 1,5, nedelja do 2, maksimalno, rada vežbi. I ostavlja naočare. Na koliko? Ova vežba na svaku sat vremena. Na koliko ostavlja naočare? Potpuno. Wow. Ti hoćeš meni da kažeš sada, da ti sve vreme pričaš da su ovo vežbe zapravo za mozak, tako je. U kombinaciji sa tako je. Očima. Tako je. Tako je. Iz tog razloga mi možemo zahvalimo da je to vezano za mozak. Jer kada se ide na operaciju strabizma, tu se radi zatezanje, odnosno čak nekad i sečenje očnih mišića, što je mnogo strašno. I onda ti neko isecka očne mišiće, oko stoji pravo, zato što želimo da postignemo vizualni efekat, a strabizam je i dalje tu. To pokazuju brojni primjeri neuspješnih operacija, nažalost, gdje nam dođu učesnici nakon dve operacije gdje oko opet pobeglo. E, zahvaljujući tome što mozak upravlja očima, su moguće vežbe i oporavak vida gdje se to više neće dešavati. Dakle, nema nikakve veze sa očnim mišićima. Taj konkretno problem, a najozbiljniji, ja bih rekla, nema veze. Malo blago šokiran. Stvarno. Zato što sam sve vreme mislio da ti zapravo radiš to sa očima i onda sam pokušavao tu da uklopim, znaš, jer meni je čak poznato iz tih terapija, hipnozi i tako dalje, ti kada vrtiš očima, ti imaš efekat na mozak. Zapravo sad bi otišli na
Tako je. Na mozak kako biste pomogli očima a da se vrate. A baš kad si pomenuo mozak i celu tu priču, zašto je kod dece, na primjer, progres 3 do 4 puta brži? Gde mi imamo radionice za decu su 2 dana, obično petak i ponedeljak, za vikend kući rade vežbe sa roditeljima. U ponedeljak dođe više od pola radionice bez dioptrija. Tu govorimo od plus 8 do minus 5, strabizam, astigmatizam, razne kombinacije. Moguće je zato što je kod dece neuroplastičnog mozga, neuroplastičnost mozga jako visoka, da najveća. Da pitam da li je to povezano tako sa tim, je. Da. Znači sposobnost da oporavim i vratim u stanje koje je prirodno je abnormalno velika i zato je najveća zadovoljstvo i radost raditi s decom, jer ne samo da su ona presrećna, roditelji su, kao što ti kažeš, šokirani. Imali smo prošlog novembra radionicu gde je dečak došao nakon 2 dana sa plus 8 dioptrijom i strabizmom koji su rešeni i mama je rekla, a šta kažete da ja njemu ipak dam neke naočare stare, na primjer plus 3, čisto kad prelazi ulicu, da se ja osjećam bezbednije. On ne vidi kad igra fudbal, ne vidi loptu koja mu je kod nogu. Malecki je pogledao nju i rekao, mama, juče sam igrao sa teniskom lopticom i video sam je. Jer on sad testira šta sve može, za njega je to otkrovenje, jer on od svoje 5. godine je pod naočarima i sa flasterom i strabizmom i za njega je to sada pravo čudo. Baš mi je drago što sad pričamo o svemu ovome i što će mnogo više ljudi saznati, apsolutno. Zato što mislim da je ovo stvarno menja život. Tako je. Kao... Tako je. Svaka ti čast. Od ono dečice koja dođu pa nose devojčice šiške kojima je pokriveno to oko, dokle kad to reše, totalna transformacija. Ide jedna od devojčica na časove glume, sklonila je šiške potpuno, sad su one vezane na vrh glave. Mislim, to je zaista, nema veće nagrade za nas, nego kad nam se ljudi jave sa takvim rezultatima. To je stvarno predivno. Baš si me sad ostavila malte ne bez teksta, trudim se, ono sad sam rekao sebi, Ivane, ovo je tvoj podcast, pričaj nešto, ali stvarno je ovo... Baš je velika stvar. Apsolutno, apsolutno. I za neuroplastičnost dokazali su da više to nema toliko veze koliko si mlad, koliko si star, tako jer ljudi je. Nakon saobraćajnih nesreća da im je oštećen jedan deo mozga, pa drugi deo mozga nadomesti to i napravi apsolutno. Se neki novi... Napravi se nove sinapse, sinaptičke veze, dakle gde prosto negde se preuzima neka funkcija, ali je sjajno kada vežbe kao što je ova, one daju impuls da se to desi. Mislim, uvek mora da postoji neki trigger, neka putanja koja mozak navodi ka cilju gde mi želimo da stignemo, vezano za bilo koji problem sa telom pa i sa vidom. Tako da, hvala Bogu, to je moguće. Jako zanimljivo. Šta, ajde da u stvari malo dublje odemo u te vežbe. Uh-huh. Prvenstveno mi je fantastična ideja da zapravo ste otišli korak dalje, a to je do mozga. To mi je kao, još uvijek razmišljam o tome kao kako ste zaobišli, jer su svi trudili fokus, ja mislim medicine je apsolutno. Na oku. Tako je. Ako sam te dobro razumio. I to šta više, u samo očnom sočivu, u spoljnom delu oka. Oni veruju, to je jedno istraživanje iz 1850. godine koje je mnogo staro i nije relevantno, nažalost, da celo fokusiranje radi prednji deo oka. Dokle, u tom delu oka je svega 10%. Zato i ljudi sa veštačkim sočivom, koji nije tvoje, najnormalnije dođu i oporave vid u potpunosti. Dakle, u tom smislu, znači, ceo aparat i sistem vida, gde se naravno podrazumeva mozak, sistem vida nije samo fizički delovi oka, očna jabučica, mrežnjača, rožnjača i tako dalje, dakle, nego i mozak. Dakle, gde to smo svi nastavlja. Učili iz biologije, da se slika stvara u mozgu i tako dalje, ali ti zaboraviš vremenom jer imaš utisak da je to samo tvoje oko, da mi odatle vidimo. A sećaš li se iz biologije kad su rekli da je slika u pozadini naopako? Da. Ili znaš koliko je moćan mozak? Mozak zna da kaže ovo je ludo, okreni sliku. Mi dan danas vidimo naopako, ali apropo toga šta on sve može i koji su neotkriveni kapaciteti zapravo našeg mozga. Da li ima neka vežba da me vratiš na fabričku? Ne bismo u tom smeru radili, znači nikako. Sad kad smo spomenuli medicinu, koji je njihov stav? Jel imaš lekare koji te podržavaju ili govore da je to bez veze? Jel imaš lekare koji su došli da poprave tako vid? Uglavnom su šokirani. Dakle, ono čime se mi bavimo je zaista fizioterapija za oči i nema dodirnih tačaka sa oftalmologijom niti optometrijom. Dakle, očni lekari su neophodni da postoje, naravno, u smislu zdravlja oka i, na primjer, katarakta, glaukom, razni drugi problemi sa zdravljem oka, oni su nezamenljivi. I to je apsolutno gde ljudi rade dobar posao. Ono gde, nažalost, nemamo dobre rezultate je kada su u pitanju ovi problemi sa vidom. Dakle, korekcija i oporavak vida su dva različita pojma. Dakle, ja ne vidim dobro. Lekar će mi dati naočare, sočiva, flaster, operacija, probaće prilično invazivnim metodama da uradimo samo da pokrijemo uzrok zapravo. Znači da ja sad vidim dobro zahvaljujući naočarima. Međutim, kad ih skinem, problem je i dalje tu.
Dakle, oporavak vida koji se radi vežbama, dakle, je nešto gdje ti prirodno, tvojim kapacitetima, bez bola, bez bilo kakvih medikamenata, alata i tako dalje, postižeš potpuno oporavak vida na prirodan setting. Dakle, i to je ono čime se mi bavimo i tu se, da kažem, razilazimo. Lekari su, kad kažem, jako iznenađeni, učesnici, nema učesnika maltene koji je došao na radionicu, a da nije konsultovao lekara. Tako da imam puno feedbacka oko toga. Njima je ovo prilično šokantno. Imala sam za 9 godina održavanja radionice jednog očnog lekara koji je došao kod nas, gde žena je nosila bifokalne naočare, dakle, i plus i minus u jednom staklu. Gornji deo stakla, tako je, za daljinu, donji deo stakla za gledanje na blizu. I one nisu bile dobre. I znate, kad neko ko je u struci ne može sebi da udesi da te naočare ne prouzrokuju umor, glavobolju i napor. I onda je to bio razlog zašto je ona došla na radionicu. U početku je bila zbunjena. Posle sat i po radionice je meni prišla i rekla: Gorice, pa on nije očni lekar, zašto sam ja ovdje došla? Ja kažem: Bože, ja prvo što kažem svima je da nije očni lekar. Rekao: ali molim vas da date priliku, ukoliko vi budete nezadovoljni do kraja prvog dana radionice, mi ćemo vam vratiti novac i vi ste slobodni da idete. Žena je naravno ostala do kraja i recitovala nam je na kraju stihove iz Biblije vezano za dušu i oči i rekla da svoju diplomu može da pocepa. Jer smatra da je vrlo slabo pomogla ljudima. Nekima da, ali da je, kada vidi šta znači oporavak i koliko ljudi ima ozbiljne probleme, dakle, ne samo dioptriju, dakle, da se smatra vrlo neuspešnom, mislim, u tom pogledu. Baš je žena bila onako iskrena, mislim, hvala joj na tome, ali mislim da ćemo teško naći način saradnje da premostimo, jer znate, kad neko uči tolike godine u očnoj medicini, specijalizacije, jedan način rada u kom se apsolutno ne nalazi vežbe, čak ni kao prevencija, čak ni kao ako sve ovo ne upali, ajde da probamo i vežbe. Zašto da ne? Ne može ništa loše da se desi. Dakle, veoma je teško pronaći nekog ko je kooperativan. U Ljubljani zapravo Leo ima 2 ili 3 očna lekara koji rade po njegovoj metodi. Dakle, u smislu kako daju naočare, kako ih adaptiraju ka nižim dioptrijama za ljude koji rade vežbe sa očima. Ali je jako teško napraviti taj shift i mislim da možda nema ni potrebe. Naša misija je da ljudi znaju da postoji izbor. Dakle, želiš da nosiš naočare, da ideš tim putem, nikakav problem. Nije za sve ljude da rade vežbe za oči. Dakle, oni koji se odluče da to nije za njih, postoji alternativa, postoji izbor, nešto što mogu da probaju, dakle, i prosto isprate svoj progres samostalno. Da, nemoj da se iznenadiš ako te pozove sada neki da. Lekar koji gleda. Jer ja nekako idem uvijek na tu neku njihovu odgovornost, a verujem, ne kažem da je tako, ali stvarno verujem da je najveći broj lekara, zapravo su ljudi postali lekari da bi pomogli drugima. Apsolutno, apsolutno. Znaš, tako da nemoj da, nekako ja sve, kroz ovaj bar podcast, kako sam upoznavao intervjuisao lekare, baš sam nailazio na otvorene ljude i baš sam nailazio na tu neku humanost. Zato ja i pratim tvoj podcast. Da, hvala ti. I sve pratim i sve gledam. Svaka ti čast, hvala zaista ti puno. Sjajan. Moja ideja je zapravo ovo što si ti si mi rekla, imam priču koja je za tebe i ovo je stvarno priča koja je za mene, iako ja nemam nikakvih izazova za sada, ali ovo je jako zanimljivo što kucam u drvu. Da. Okay. Da se vratimo samo na mozak i na uopšte vežbe. Ne radiš sa okom toliko koliko radiš sa mozgom. Kako ta vežba, šta, da li je tu neka, možda, nije lepa reč, ali je reč, pa ću je iskoristiti, obmana mozga, da ga vratimo na tu neku njegovu normalnu. Šta se desi sa tim da je mozgu odjednom potrebna vežba, da oko ponovo bude... Da vidi, znaš, dosta ljudi nas na radionicama pita da li su dobre one pinhole naočare. Znaš, one crne naočare koje imaju rupice u sebi, to je optička varka. Dakle, to bi bio savršen primjer. Jer ti kad staviš bilo što da vidiš kroz ključaonicu na vratima, ti ćeš vidjeti oštrije, jer jednostavno se oko fokusira kao objektiv na fotoaparatima nekada. Dakle, međutim, kad ti to skloniš, opet efekat je vidiš to što vidiš i nema poboljšanja. Dakle, vežbe s kojima mi radimo, dakle, primjer radi za astigmatizam, gdje se radi o zategnutosti očnih mišića. I ti kad uradiš vežbu, tačno znaš koji su zategnuti. Znaš, ono, kad ti je ukočeno rame, šta ćeš da uradiš? Malo ću da promrdam da krene cirkulacija. Tako sa očima. 4 očna mišića postoje oko očiju i 2 u pozadini. To su mišići koji upravljaju našim okom. Kad čitam, okrenem ga ka dole, ka unutra i tako dalje. Dakle, ako je neki od tih mišića napet, dolazi do distorzije slike. Ono slovo N koje sam ti rekla, gdje nisi siguran više o čemu govorimo. Dakle, vežba koja je konkretno za taj problem je istezanje očnih mišića. To je jedina vežba gdje ljudi mogu osjetiti, na primjer, nelagodu kad rade prvih 2-3 puta. Ali to je i dobro, zato što, wow, radiš.
Nešto se dešava, nešto se menja. I tu zaista ta vežba konkretno se tiče isključivo očnih mišića. Jedna jedina koja je isključivo vezana za njih. Sve druge vežbe, kao što je ova ili kao što je za minus dioptriju, to su vežbe fokusiranja. Vežbam sistem fokusiranja. Dovde vidim jasno, ovde se muti. Krećem da radim vežbu i da fokusiram vrh olovke, primjera radi. Dakle, morala bi da pokažem vežbe da bi dočarala bolje, ali kažem, vrlo je povezano za to jer mozak, ti se opustiš, ti se ne trudiš da vidiš, nego je mozak taj koji dobije instrukciju. Znači, ti znaš šta ti je cilj. Videti na udaljenosti ruke jasno, onda prelazim da radim sa većim daljinama, konkretno za minus dioptriju. Ono što je takođe sjajna stvar, ti vežbe možeš raditi maltene bilo gde. Može da radiš sa registracijom na automobilu ako si na ulici, jer tu je tekst. Dakle, sjajno je, zaista. Mislim, zaista ti daje mogućnosti da nisi ono zakovan. Ako nisam poneo karticu, gotov sam, ne mogu da uradim vežbu. Dakle, sve te savete damo u detalje na treningu vida. Upisat ćeš na sve ovde u kući. Mislim da svi nose naočar. Svi nose osim mene, da. Zapravo, ono što ti hoćeš da kažeš, ja sad pokušavam da sklopim tu sliku, jeste da ti zapravo mozgu daješ jasnu instrukciju šta da uradi sa okom. Tako je. Jer se on navikao da ako nosimo naočare da mu ne treba 70% snage, koristit će 30% snage. Tako je. A i dalje postoji taj jaz između 30 i 70 ili 30 i 100. Da. Hajde da kažemo što ne bismo rekli 100% da vidimo tako ako je to jasno. Tako je. I sam ti dobro razumio, sam ja lepo ispratio sad sve ovo. Apsolutno. Mm-hmm. Ivane, znači ono što je interesantno što ljudi također ne znaju, mozak troši 80% svoje energije na dnevnom nivou da upravlja očima. Očni mišići su najaktivniji mišići u našem telu. I onda mi to podrazumevamo. Onaš, ono, ustaneš svako jutro i u fazonu sim, navikao sam da vidim svašta. To je normalno. Da, ali oči ne mogu da uzmu odmor. Dakle, i kada se dese nepravilnosti... Čak dakle, i kada spavam, oči rade, dok ne uđem u neku fazu. Tako da je, tako je. Mislim, zaista interesantno, ali kažem, moguće je svašta. Mi imamo učesnike decu koja sa 3 metra na testu, gde treba se čita onaj najsitniji red, nisi ti možda čuo, ali ljudi koji imaju problem jesu vid 20-20, 100% vid. Deca koja treba to da vide s 3 metra, kod nas vide to sa 6. Znači, duplo bolji vid od normalnog, tu ne govorimo više o 100%. Leo je držao radionice u Australiji, dole u 5 gradova, kada ode dole svojevremeno, ostaje po 3 meseca. Aboriđini, na istoj toj tabli gde se običan čovek, što bi rekli, u gradu testira sa 3 metra, oni vide sa 20 metara sve na tabli. Pa malo pre si rekla, naše oči tako su konstruisane da vide daleko kroz šumu, tako da vidiš pretnju, da vidiš plen i tako dalje. Tako je. 100% pred 3000 godine, 100% apsolutno danas se promenilo zbog celog okruženja tako i svega. Mislim, tako to mi ima... Moderan način života, da, prosto, i niko ne kaže, ljudi me često pitaju, pa dobro, ti sad kao gledaš u kompjuter? Pa naravno da gledam. Dakle, i vid mi je stabilan. Tako je, znači fora je u tome, oporavi na prethodni setting, osjetim ja nekad peckanje u očima. Kada provedem 5 dana po 8 sati, nekad i duže jer se bavim i drugim stvarima, prosto prinuđena sam da gledam u ekrane, ja naprosto uradim malo onih toplih hladnih peškirića, relaksiram oči i sve okej. Okay. Dakle, ne dozvoljavam da to ode negde u pogrešan smer. Ali taj, kako bi rekli, održavanje ili maintenance je zaista nešto što je u 2-3 meseca se malo obrati pažnja i to je sve. Te peškiriće ću već danas da probam. Da. Šalim se. Baš mi je ovo zanimljivo. Kao, neverovatno mi je da ovo prvi put čujem. I ovo sam već počeo da pričam u nekoliko razgovora. Čujem neke ovako stvari i onda kažem, neverovatno mi je da ovo prvi put čujem. I onda kao, wow. Da, ali zahvaljujući tebi mnoge priče, mislim, koje ja čujem i na tvom podcastu, ja prvi put čujem. Da, tako da ono... Dobrodošlo u klub. Tako je, kao što je meni onaj šokantno, potpuno razumem ljude koje kad čuju ovo su u fazonu kako, šta sad kao radim tu neke vežbe i rešim problem. Ja samo kažem probajte. Ja ne nosim apsolutno nikakva očna pomagala 9 godina, Leo 28, ja mislim da može svak. A vežbe, kad kažu ono kao to pitanje su jednostavne, ako mogu deca, mogu i svi ostali. Znaš, baš to kaže dovoljno koliko su jednostavni. Jeste, to je, ima mi sve smisla sa što da si mi rekla. Jer većina stvari na koje se mi fokusiramo jeste da sprečimo problem, ali ne i uzrok. Tako je. A ovo je taj korak, taj je korak dalje, koji je jako zanimljiv princip zapravo. Jeste, jeste. I opet, samo ću se opet vratiti na tu hipnozu, i to jer meni to jako bilo zanimljivo kako ti zapravo samo pomeranjem oka možeš da rešiš recimo neku lošu naviku ili recimo mislim da se naš parasimpatički nervni sistem pali kada raširimo percepciju. Apsolutno. I ta povezanost između uma i očiju na koju mi potpunosti zanemarujemo. Da. Mi da je
U Leovoj biografiji, mislim, ima i na mom web sajtu, a ima i na njegovom sajtu, dakle, on govori da je pročitao knjigu o hipnozi, gde je čovek koji je radio hipnozu uspeo da ti vrati oči, što kaže, na settingu kad si bio 5 godina, i hipnozom da ti oporavi vid. Ja sam na to hteo da idem, ja nisam hteo da radim vežbu energije, ali nisam našao takvog čoveka. Tako da zaista svašta postoji, mislim, u belom svetu. Meni je cilj zaista da ovako nešto što smo doneli u Beograd, meni je motivacija bila ogromna, jer nakon što sam popravila svoj vid, ja sam svima govorila, postoji on, idi u Ljubljanu. I onda su me, isti prijatelj mi je rekao, zašto ti to ne pokreneš? Šta sa ti pričaš svima tu okolo, ajde da krenemo. Na prvim radionicama sam, sećam se, 2013. skupila 23 učesnika. I ono, to je bila ono inicijalna kapisla, ljudi već koji su postigli rezultate, a zaista nema kojih ne postigne. Dakle, nema garancija, mislim, garancija je tvoj rad. Ne možemo da outsourcujemo u Indiju nekoga da smrša za nas, jel tako? Tako, ne možemo ni za vežbe, dakle, morate sami da ih radite, ali progres je tu. Dakle, već naredna radionica, 45 ljudi. Sad smo na preko 100 ljudi gde moramo da raspoređujemo u više radionica, zaista. Kaži mi, pre nego što krenemo sa tim gde ljudi mogu da te pronađu i sve, kaži mi, koji su ti najneverovatniji rezultati koje si imala do sada? Najneverovatniji rezultat mi je jako blizak i drag srcu jedna Jovana, koja je došla na radionicu sa dioptrijom plus 9, ona je imala 18 godina, 2017. I ona je insistirala da mama dođe s njom. Gde to je radionica za odrasli? Sada, pa dobro, neću da naplatim mami sad, jer ona žena nije učesnik. Koji je razlog zašto na tome toliko insistiraš? Kad sam je videla, znala sam zašto insistira, jer je baš bila nesigurna i te okice su stajale pogrešno i naočare predebele i tako dalje. Nije mogla se kreći kroz prostoriju lepo, a studirala je u tom trenutku i ona bi nam rekla da na svako 2 sata ona mora da legne i da odspava, čak i nakon predavanja. Dakle, to je toliki umor bio u očima, dakle, od neadekvatnih naočara, od strabizma, gde oko beži, gde ona je čitala u 2 ravni, zamisli, ovde stoji knjiga, a ima jedna dupla ravan iznad. Dakle, kada krene da čita, krene prvi red, oko skoči i završava rečenicu u 3. redu i gubi kontekst. Njoj da zadrži fokus da čita je bio abnormalan problem, zaista. Imali smo učesnike koji čitaju jednu po jednu reč. Dakle, ne mogu da, jer mozak brže vidi nego što si ti sposoban da izgovoriš. Dakle, kod njega to nije radilo, jer je oko bežalo. Dakle, Jovana je radila vežbe za plus dioptriju i za strabizam. Ona je došla 2018. pred novu grupu ljudi da ispriča svoju priču. Dakle, ona je radila vežbe duže od mene. Dakle, 6 i po meseci. Pravila je takođe pauze. Ali ona kaže, ja kad sam videla sam ja sa plus 9 stigla na plus 3. To je za mene, vidim, mislim, to je prosto, od, ne vidim ništa dalje od, odavde, do već je izmaklo, mogu da čitam bez naočara. Dakle, zaista je, ona je primer koji je meni jako drag, gde sama se promenila, opet kažem, znači, to je za nju, završavala fakultet bez spavanja. Mislim, znate, kad si zamoren do te mere da toku dana spavaš kao beba što spava na svakom toliko. Kažem, još pored umora, šta još problemi sa očima mogu kod nas da izazovu? Koje nelagode? Uopšte nemam ideju koji su izazovi. Rekla si suve da si osjećala kao hendikep da imaš. Koji su izazovi još sa tim? Suve oči, pogotovo ko nosi sočiva, ja sam, kažem, bila jedan od primjera, ti bukvalno ujutru čuješ svoje kapke kako škripe. Dakle, to je neverovatno. Krene sa onim, to će znati ljudi, ovaj, kao pesak ispod kapaka, neprijatnost. Onda dobijemo veštačke suze kod lekara, koje su one kao kapi koje treba da ti pomognu sa podmazivanjem, jer se oko isušilo, svoj prirodni podmazivač. Dakle, te kape funkcionišu jedno vreme dok se naše oči naviknu na njih. Znači, posle toga si osuđen na suve oči svaki dan, ceo dan. Dakle, nema pomoći. Ono što mi savjetujemo i što ću baš ovako da podelim sa ljudima je orahovo jestivo ulje. Ne u oči, nego u usta. Dakle, konzumira se. Ko nije alergičan na orah. Tako je, nije alergičan na orah. Dakle, tokom perioda od 7 do 10 dana, 4 supene kašike dnevno. U nekim razmacima, nemojte 4 odjednom, nego ono, samo orahovo ulje, oči će prestati da budu suve, a bonus je još lepa koža. To je ženama jako bitno. Dakle, ulje zaista radi, dakle, toliko ljudi već to kod nas sa radionicama je usvojilo i kad god zimi, na primjer, inače suv vazduh, grejanje u stanu, dakle, se ljudi ne iznenade. Ako je suvo oko tu, ne mora uvek da ima veze sa time da se nose sočiva. Dakle, orahovo ulje, to je to. Jako zanimljivo. Da. Kaži mi gde ljudi mogu da te pronađu, koji je najbolji način da te kontaktiraju. Ostavit ćemo sve linkove ispod koje budeš sada ispričala, svakako da znaju da mogu da kliknu, ali šta je, kakav je plan zapravo za to? Da.
Dakle, www.treningvida.com postoje, dakle, grupne radionice uživo. Imamo i online treninge vida koje su namenjene ljudima sa određenim problemima. Nisu svi kandidati za online, ali je online jedan personalizovan pristup koji ljudima nudi i nakon radionice podršku. Tako da, sve zavisi od tog koga šta interesuje. Radionice uživo traju po 2 dana. Uvek je 2 dana u pitanju. Ljudi dobiju edukaciju, dobiju praktičan rad, testove, vežbe, zato se zove radionica, ljudi aktivno učestvuju, ne sede samo i slušaju i onda kao nisam ništa upamtio. Niko ne napusti radionicu bez da se pobrinemo da svi imaju plan individualno šta treba da rade. Tako da naredna radionica je u maju, od 14. do 21. maja. Imamo 2 termina za odrasle, 2 za decu, tako da ljudi, izvolite za više informacija. Moj Instagram profil je gorica_treningvida. Tu imamo i live-ove i predstojeće testimonijale roditelja sa decom koji su i bukvalno glavom i bradom ispričali svoje priče, što sam jako ponosna jer dosta ljudi popravi vid, ali nije komotno da izađe pred kameru. Naravno, ove oni ostave pisane prosto svedočanstva o svom uspehu, ali ovo će zaista biti sjajno da poslušate i neka nova lica, mislim, zaista. Samo bih još jednom htio da mi pomeneš probleme sa očima koje možemo da rešimo na radionici. Da. Samo ih navedi kao spisak i da se tim završimo. Problemi sa vidom koje možete rešiti na radionici su kratkovidost, dalekovidost, strabizam, lenje oko, astigmatizam i ambliopija. Super, super. Mnogo mi je drago što smo se upoznali, također, što smo pričali o ovim stvarima, jer su mi, neverovatno mi je, ali sada mi je verovatno, sada mi je istinito zapravo, to je bolja reč. I mnogo ti hvala što si podelila ovo sa nama, što si odvojila vreme za to i sve ovo što radiš svih ovih godina. Nadam se da će ovo stvarno doći do onih ljudi kojima je potrebno i puno ti hvala, stvarno. Također, hvala puno. Ja nastavljam da te pratim, radujem se da izađem na tvojem YouTube kanalu jer je zaista sjajan i svi ljudi koji imaju bilo kakva pitanja, bez ikakvih obaveza, nek nas kontaktiraju, samo možemo da damo korisne savete, zaista. Super. Čuli ste ljudi, uživajte i vidimo se sljedeći put. Ćao.